Slinac. Dobre, Munjo, podregulešće, jebi ga, ej, prdež, pazite ga, sad će se zaznoji u facu. Ima kratak prdež. Aj, ima ovaj pogolem, gledaj sad kad se zaznoji, jebi ga. Ta je radi, jebi ga. Dobre, care, bugir, mene, legenda moja, lepa i draga, jebi ga. E, legende moje, ako ima neko da nije, bacite like ili ako gledate posle ovaj stream, bacite like na stream, obavezno subo, ukoliko niste. Idemo do 2 miliona na ovom kanalu, epsko-lirska poljoprivredna erotika, a možda bacite subi na moj glavni YouTube, LP Fun & Games. Da idemo s igricu, jevi ga, Bogirman legenda, čovjek koji prdi i podriguje, jevi ga, Stefkiću. Ti cepaš Lara Croft. A Lara Croft domaćička, jevi ga. Evo ga, bugir meni, jevi ga. Bacio slinac u ekran i... sve otišlo kurci, jevi ga. Ne znam koji je ti taj, jevi ga. Uvođi čovek kroz WC šolju legenda i tako startuje igrice, jevi ga. Kod mene samo ludilo, možda vidite na kanal. Gift sub. Onda će moš klipuje, jevi ga, kad ja prdnem i podrignem, jevi ga, u stream. Ali samo najjače prdezi i podrizi, jevi ga. Evo, ovo je Bugerman čovjek. Ovdje je radeo kao čistač, jevi ga, brisao ovo i odjednom izdršavalo se razno sranje. I on je postao, jevi ga, super heroji. Čovek koji ubiva protivnici, evo ga. Sa spodrigivanje i prdenje legende, moje dragi. Pa baba pametna žena, jevi ga, viš da to sranje, jevi ga, da ne valja. Pazite ga, legende, moje dragi. Evo da je gađimo sa slinci. Ovo je podrig. A, ne valjaju mi komande. Čekaj, kurci, treba mi bude ovdje skok. A, tako se ne jevi. Taj radi jevi. Gledajte sad legende moje, znači. Slinac. Dobre, Munjo, podregulešće, jevi ga, ej, prdež, pazite ga, sad će se zaznoji u facu. Ima kratak prdež. Aj, ima ovaj pogolem, gledaj sad kad se zaznoji, jevi ga. Ta je radi, jevi ga. Dobre, care, bugir, mene, legenda moja, lepa i draga, jevi ga. To ti je Barney Simpsonom, evo, ovo skuplje neki kurac, neka govna legende. Idemo, skupljamo ovo i... kad skupimo overtač, triput me može vodu, jevi ga. Nešto se desilo, ne znam. Čuli smo neki pip, ček da imamo, jevi ga. Da to nije batavas imao nekakve veze s toj legende, moje dragi. Sad će imamo šta piše u stream. Samo trenutak, evo jedan prdež da ga zveknemo. To je radi, jevi ga. Samo da imamo, aaa, vasu da gama. Tek si sad subscribe-ovao. Ali dobro, pravdano jebi ga, nisi imao ovaj bre, kanal na YouTube. Ako rokajte. Ma masi od gora nebe, koji će ti kurac to budala. Gledaj neki normalni ljudi. Da, viš da radi alert jebi ga, nema da umane jebi ga. Tako je, prebasmo požive legende, skupimo ove kurci, to će mi treba, ovo zeleno, to nam je, znači, za podrig i za prdeži, jevi ga. A ima i papriku, kad pojede kao ljuta paprika, pa onda kad prdne možda leti legende. Će vidjeti. E, kad ubije protivnici, isto se čuje oko, čekaj da... Tako je, Munjo, razvali ga, jevi ga, sad će probušimo kamen s prdeži, jevi ga. To, sine, jebi ga, kitac veće, sine.
jedna od najčešće igrice legende, obavezno, znači, ko ne igra ovo treba proba, bez obzira što starije, evo nam ga checkpoint je vidio. Cool, cool, da, da. Lele će mu bija lepac, moj bam check, beži u kurc. Dobre. Bogerman bate najče, pa ne car je vidio. Ovo su neki sifoni za WC šolju i jebemljega. Kako čovjek da se ne raspoloži uz ovu igricu, ljudi? Pa jebe. Dobre, gledaj sad, sad će letes po preku. Kad ima ljuto po preku i kad držim da prdne, on lete. Gledaj sad, izdupim u vatra se ova jebi, gledaj ova. Tako je, bre, buger mene, kralju, bre. Da, bre, sifoni neki kurci za WC šolju, a ovde prolazimo na sljedeću stranu, uđi kroz nos kao slinac i zadnji, gledaj. Vrh je vi, nema dalje je vi. Ovo je što prvila igricu, znači ono, kao da poznavali mene je vi. Kakva igrica, legende moje dragi, znači ovo je najče je vi. Ček da prebijemo ovog. Ovo je slinac, ovo zeleno kad... Ima i srkavac, kad skupimo ono će vidite, ali još nemamo rkavac. Idemo u bonus je vi. U bonus ulazi tako što uđe u WC šolju, naravno. Tako je munje je vi. Igrica je stvarno da jaja, znači nema šta je vi. Dobre, evo trice je vi. Prebasmo duha, laj se kupimo sve legende moje dragi jebije. Sve se kar oćemo budeš. Napaseš mi se malo kurca jebije. Od gnjurca. Tako je naravno jebije. Tako je treba da bude jebije. Se pripreme ljudi na sve moguće uslovi, jebi je. Ja oplemenjujem, jebi je. Ko je mene poznavao, znači taj ono... Gubi ovaj nepotrebni filozofski adute, a dobija prave stvari za život, jebi je. Prelazi iz stadijuma topljenja kurca u stadijum, ovaj, kako se zove, u stadijum guranja jebi ga da mora dalje. Čak i ovak pedraše prebem jebi ga. Pa naravno, pa već da se slažeš. Smo sve skupili legende, če da imamo. Ja mislim gdje smo. E, legende, priđo smo prvi nivoja, jeste, prešli smo ga. Dobre, serić je dobio moj život. Ako vam se sviđalo, lupite like i subscribe, bacite naravno na moj Balkan YouTube, Epsko-Lirska poljoprivredna erotika, a bacite subi na moj glavni YouTube, LP Fun & Games i... Vidimo se legende vrlo brzo u sljedećem streamu. Hvala svima za podršku, pa se gledamo legende. Ćao se.